Što se tiče prije iftara, recimo da ti kažem iskreno šteno, kad je moja žena se razboljela i posle nekoliko godina ja kažem da moja iša zna da u mojoj kući nije bio ni jutar, ni mevlut, ponovo bi je šlog ufatio. Jer nije se zamislilo da bude godina da ne bude mevlut, ni da bude jutar. To se nije zamislilo. Ovdje je bilo selo pravo, recimo. Ja znaš, klanjala se teravija namaz u kući. Ta žena nikad nije se namrštila. Nikad se nije namrštila. Ili moja mati rahmetsko je bila. A danas nema. Bilo je ovdje, da ti kažem ja mislim, do 16. godine. U 16. godine se nešto prekide. Prije rata još je bilo bolje prije rata nego posle rata. Prije rata, pogotovo kažem to 74. 70. godine, kad je bilo slobodno i okupljanje slobodno i da ti kažem proklinjavanje džamije, slobodna teravija, slobodna, nema ništa, nisi imao nikakav problem. Mogu si doći da klanjaš. Moj komšija Hasan Allah rahmetele radio u Srbiji kod nekog svjetna patekara, ovdje u Staroj Ljubovi. Zanijeti u njegovoj njivi, u srednjive zanijeti podne. Klanja, nije bilo problema. Pa da ti kažem, naša jela, obično gra, soganlija, halva, pita, ružice, i tako, eto, to je bilo, da ti kažem ja, naša hrana, domaće najbolje, nije bilo, ovo je sad najsretniji narod. Nikad nije život bio bogatiji, a mrži. Svega ima svačega, ali neko niski. Ramazan, kažem ti, u mojoj porodici je Ramazan bio najveći gost u životu koji se dočekivao. Moralo se sve okrećiti ući Ramazana. Morala se avalija očistiti koji ne znam što. Čisto da se dođe. Ramazan. A ja da ti kažem, ja kao dijete, radost nije bila Ramazana. Kao dijete se takmičili ko će više postiti, ko će više. I tako je. Bajram se dočekivao, recimo, sa najvećom radošću, pogotovo djeca, dobit će bombonu, dobit će makar kocku šećera. A bombona je bila prije koje ne znam što, a nije bilo. Kad je vam došlo, kad je se počela da dobije čokoladu, man, jarabe, pa to, ili da dobije banku. Sad, što rekao moj rođak na metli, ne mereš obrat ni sa čem dijete, sve imaš, šta ćeš, ni sa čem da ga obratiš. Pa, man, ja, rabe, to je da ti kažem ja da ti bilo za Kurban Bajram obavezno kupanje. To je obavezno bilo, na primjer, spremanje na Bajram, jer bez beli čuvalo se najbolje da se obučeš, najbolje da se spremiš. Nije bilo veliko odjeće, bilo je to, znalo se đastelička košulja da bude po 3-4 godine ili pantalone, ne. Znalo se to, sad nema problema ako Bog da inšala, tako je. Ili nije samo učbaj, nego kako sam zaznao, uć petka se kupalo i za džumu se spremalo i tako je to ja. Kad se vratiš, to je bilo, da ti kažem ja, stariji se ljubi u ruku, onda je, da ti kažem ja, pa onda se išlo se od kahve do kahve 3 dana, da se obiđe cijelo selo, da se obiđe. Prvo je, recimo, ja zapamtio, kad se dođe, prvo je se dolazilo mom ocu rahmetli, kao je tako je tako. Onda je išlo se sve. Nije bilo, aman, ja, rabe, to je bilo, ne znam da je mogao kostat da ne dođe ili da nekome ne odeš. A sad, tako je, Allah Đelešanu. A bez beli, sve je ovo, ko što ja sam pročitao i naučio, kaže, kada je posljednji, kada je Muhammed a.s.
posljednji put došao Melek Džibrajl, pita ga, hoćeš li silaziti na zemlju posle moje smrti? Kaže, hoću Muhamede 10 puta. Kad god siđem, podiću nešto zemlje. A bogat kaže, šta ću prvo podići? Podiću, kaže, prvo ljubav između rodbine. Pa ću poditi, kaže, berit će ti od vremena.